Dobar dan i dobrodošli. Danas pravimo čufte u paradaj sosu, ali na malo drugačiji način, tako da vas čekamo. Trebaće nam pola kilograma mlevenog mešanog mesa, dva luka, litar pasiranog paradajza, malo ulja, bibera, soli i suvog začina po ukusu, dve kašike prezli, jedno panče sira kačkavalja, jedno jaje, jedna naljuta papričica i trebaće nam pešu. Prvo ćemo ovaj luk da očistimo. Pošto smo luk očistili, ovaj veći ćemo da ostavimo, trebaće nam za kasnije, a manji ćemo da iseckamo. Sitno, što ćemo sad da držimo. Malo ćemo da pomerimo. Tigan ćemo ovamo. Malo ulja. Dodat ćemo ovaj luk što smo iseckali. I sve ćemo to sada da držimo. Uključujemo na neku srednju temperaturu, čekamo da krene i polako ćemo mešati i pržiti. Evo sad je počelo da prži, možete malo smanjiti temperaturu i nastaviti. Znači pržimo onako dok nam ne omekša, povremeno promešati. Luk nam je pržen, evo gotov je. Sada ćemo ga isključiti i ostavit ćemo ga skroz da nam se ohladi, znači skroz da bude hladan. Sada možemo da uzmemo malo pešuna da iseckamo. Što sitno možete. To ćemo sada dodati u onaj luk što smo ispržili. Dodat ćemo bibera. Soli. Suvog začina. I sada ćemo to dodati u mleveno meso. Dodat ćemo jaje. Prezle. I rendat ćemo malo ovo kačkavalja. Ne moram ništa mnogo. Dovoljno i vidimo se uskoro. Sada ovo sve možemo lijepo da izmešamo. Sada ćemo da pravimo čuftice. Ja ću da koristim ovu za sladoled, meni je mnogo lakše da bi mi bile jednake. Znači neću je baš skroz puniti. Da ne bi baš bile one ogromne čufte. Ovako je dovoljno. Formiram čufticu. Tanjir. Idemo dalje. Znači dok sve ne potrošimo naravno.
Čuftice su gotove. Sada idu malo u frižider, jedno pola sata, 45 minuta. Došlo je vreme da pržimo one čuftice, znači sipat ćemo ulje, malo više. Uključit ćemo na srednju temperaturu, čekamo da nam se zagreje, pa onda vadimo čuftice iz frižidera. Ulje nam se zagrelo, možemo malo da smanjimo temperaturu i stavljamo čuftice da se prže. Koliko ćemo da ih pržimo, onako da nam lepo porumene. Dok nam se čuftice prže, mi možemo da pripremimo ovaj luk, on će nam trebati isto da ga sada ispržimo. Ispržimo sitno. Luk smo iscrtkali, čekamo da čuftice bude gotove, čuftice vadimo i onda stavljamo luk da ga prže. Evo još malo su gotove, neka još malo porumene, ništa im neće faliti, bit će ukusnije. Čuftice su gotove, možemo da ih izvadimo na neki panirik. To ćemo ovdje sada trebati, stavimo onaj luk da nam se prši. Dodajemo onaj luk što smo iscrtkali i njega ćemo sada pržiti da nam omekne. Umeđu vremenu ćemo da isipkamo ovu našu čicu. Papriku smo isipkali, sada možemo i nju dodati ovdje da nam se i ona prži sa ovim lukom zajedno. Znači mešajte povremeno. Luk nam je gotov, ispržio se. Papričica, sada možemo da dodamo paradajz. Dodat ćemo jednu šolju vode. Suvi začin. So. Vi posle probajte da li vam je dovoljno slano. Piper. Sve ćemo promiješati lijepo. Vratit ćemo one čuftice unutra. I sve ćemo sada da ostavimo da nam puva nekih 30 do 45 minuta. Poklopit ćemo naravno. Sada možemo da izvendamo onaj ostatak sira što nam ostao, to će nam trebati da stavimo dozgo na ove čuftice. Evo sir smo izrendali, sad čekamo još malo da nam se ove čuftice završe, pa idemo dalje. Sada ćemo da uključimo rernu na 220 stepeni da nam se greje, pošto nam ove čuftice su pri kraju. Čuftice su gotove, vreme je da idu rernu, pre toga ćemo da ih pospremo s ovom sirom. Stavljamo u rernu. Pa nekih 5 do 10 minuta će biti dovoljno.
i naše čuftice su gotove. Možemo da ih izvadimo. Evo, tu imate jedan lep način kako da napravite lep ručak. Nije ni komplikovano. Vi naravno sada možete uz to pirinač, možete krompir, pire krompir, možete pastu, a ne morate ništa. Možete ovako, umesite domaći hleb, pa lepo umačete u ovaj divni sos. Toliko od nas za danas, mi se vidimo vrlo, vrlo brzo. Jedan veliki pozdrav i svako dobro.